to su dve kablovnice koje imaju po četiri kanala gde se guraju elektrokablovi. Sad vi imate problem, ne možete provučati cevi? Nijemo problem, pošto cevi mora da se vode sa usponom, padom, gde mora da se obezbedi odračivanje, odmuljivanje, da bi mogli da funkcionišu, da ne bi došlo da zastoje u funkcionišu. A vi niste znali da je to tako? Nismo znali da tu ima kabal, ali nismo imali precizne podatke na kojoj dubini i nismo imali podatke da su u pitanju dve kablovnice jedna iznad druga. Evo sa strane se vidi da ih ima dve. Slična situacija je i preko puta, s tim što tamo imamo i optički kabal, imamo još instalacija.